Hello ljudi, evo znate da sam kupila onaj Elf kontur, pa sam htjela sa vama da ga isprobam. Ja inače ne koristim ove tečne stvari, uglavnom koristim te praškaste, kako se zove, bronzere i to je to. Ja sam bronzer fazon, mislim, nisam nešto rumenilo fazon. Izvinjavam se što žvaćem žvaku, ali eto. Znači, sad ćemo da vidimo. Evo ga. Ovo mi deluje tamno. Hajde vidimo. Ja ću samo dve ovako tačkice da stavim. Nezgodno mi sada ovdje na... Možda mi je malo suva koža, da. To je možda point. Mislim da mi je malo suva koža. Nešto mi se ovo ne dopada. Mislim da je u pitanju moja koža. Da nisam možda trebala neku drugu četkicu, ali ova mi deluje kao skroz okej. Mislila sam da se bolje da ne bude zamrljano ovako. Aha, okej. Sad kad gledam na ogledalu je bolje. Ovako na kameri mi se nešto ne vidi. Moram ipak na ogledalu da ga razmazujem. Pa i ostaju mi ove tačke. Mislila sam inače da je mnogo tečnije. Ali dobro. Dobro. Nisam kaljava, nisam. Ne znam, ja ipak više volim, inače, ovo sada stavljam možda sam se zeznula što sam malo pre, kažem vam, zato što ne stavljam te, uglavnom stavljam praškaste, pa možda sam se zeznula, malo sam stavila možda ovoga, pa možda zato. A inače, generalno uvek koristim obične bronzere, ove praškaste, i nekako mi on bude mnogo bolji. I kako da vam se nikada bronzer ne umrlja, da izgledate umrljano, znači samo je bitno da imate ove brze pokrete, to sam naučila isto i to tako sada radim, te brze pokrete. Ajde sad ću da vidim na onom svetlu kako će mi sad izgledati. Sad ću da probam ovu maskaru pa ću vam reći kako je. Vidimo se kasnije. Hello ljudi, sad je ovako zvanično dobrodošli u novi video, zato što sam pokušavala da isprobam onaj bronzer i maskaru sam isto stavila i nije loše, mislim, ok, koristit ću to, mada kažem, sledeći put ću ipak kupiti neki praškasti taj bronzer.
jer nekako navikla sam tako prosto i jednostavno tako se šminkam, nisam navikla na te tečne proizvode, tako da it's okay. U suštini je dobro i kažu da je on duplikat za onaj Charlotte Tilbury, tako da ok je skroz, mada ja eto kupovat ću te praškaste. Moj mačak je danas poludeo, on toliko mjauče da mi njega mislim da moramo da kastriramo što pre, jer se bliži godinu dana i mislim da će to biti sledeći korak što se tiče nas. Ne znam koliko je kod vas na Balkanu, ali ovde je oko $300. Znači u principu nije ni malo jeftino, ali mi to moramo da odradimo za njega. On mene samo njuška, samo mjauče i to nije normalan mjauk. Ako budem nekada uhvatila, ja ću vam snimiti, to je bukvalno kao kukanje. Kao wow! Tako. Nisam ga dobro izimitirala, ali eto, otprilike da je tako. Inače, želela bih da mi pomognete u nečemu ako možete. Pogotovo ljudi koji su u Kanadi bi mogli da mi pomognu oko ovoga, a to je da sam rešila da probam da promenim kompletno svoju ishranu, odnosno rešila sam da probam na mesec dana da ne jedem gluten i da ne pijem i ne jedem ništa što ima laktozu, odnosno ovde je to kao gluten free and dairy free. Tako da pokazat ću vam, već sam kupila mleko bez laktoze, kupila sam hleb bez glutena, googlala sam dosta toga da vidim šta mogu da jedem. Srđanov kolega je imao velikih problema sa stomakom i sad baš me pre neki dan me zvao Srđan, na putu je i rekao mi je kako je čovek prekinuo da jede gluten i laktozu i preporodio se. Otvaram cigare, ali nešto neće da se otvore, ove indijske, pošto čekam da mi Srki donese sa free shopa Pall Mall i sada moram da koristim ove odvratne cigare, znači koje su jeftine, prejeftine, ali ovo je kazna da te neko natera da pušiš ovo. Da nastavim. Dakle, čovek je prekinuo da jede to i kažem preporodio se. I sad, ja ne mogu da kažem da ja nisam isprobavala u svom životu. Isprobavala sam ja bez glutena da budem i u Srbiji sam čak kupovala hleb bez glutena. I ovde sam našla testenine bez glutena i recimo iako sam jela gluten, mislim ali nikada, znači od kad sam našla te i vuka sam navikla, tako da samo kupujem te testenine bez glutena i one mi ne padnu tako teško na želudac kao što mi padnu normalne testenine, inače mi jako retko jedemo to, zato što Srđan ne voli ni makarone, ni špagete, mislim voli, ali u restoranu. A ne znam zašto kod kuće jednostavno, ne znam, koliko danas savremeni ljudi jedu pastu, to je nekako u mojoj glavi sirotinsko jelo, mislim šta je to, obično testo i kako se zove, tako da ništa uzbudljivo nema u testenini, odnosno vole da kažu jedem pastu i jedem rižoto, a u stvari jedu makarone i pirinač. Eto, mislim bukvalno. Ako neko ko je u Kanadi zna neku specijalnu radnju sa tim stvarima, eto neka mi kaže. Ali uglavnom u svim većim radnjama postoje određeni delovi gde je hrana za dijabetičare,
gde je hrana ta neka zdravija i gde je hrana bez glutena, u stvari nema posebno bez laktoze, nego recimo tamo gde stoji mleko, obično tu stoji i mleko bez laktoze, tako da sad ću malo više ovih dana da se uputim što se tiče hrane. Našla sam, reći ću vam, mislim vidjet ćete šta sam našla sam bukvalno suhomesnate proizvode bez glutena. I zaista mora da se pogleda zato što apsolutno skoro svaka namirnica, da kažem, koja nije prirodna, nego recimo, ne znam, šta god da imate nešto upakovano, uvek mora da se pogleda sastav zato što može da sadrži u sadržaju može da postoji čestice kao i za ljude koji su alergični na orahe i na te orašaste plodove, isto tako moraju da vode računa, jer ako nešto izgleda da nema, u suštini može da ima, kako oni kažu, u tragovima. To znamo, u Srbiji se kaže u tragovima, ovde ne znam. I eto, našla sam nešto za doručak, za ručak će mi biti meso. Inače, smršala sam 4 kilograma, Vuk je smršao 5, možda sad i više, ali ja sam manje jela, ali on je više trenirao. Znači, ja sam manje od njega jela, mnogo manje, ali on posle škole, evo juče je došao sa treninga, ide u teretanu i ne znam, radio je tricepse, radio je grudi, radio je noge, jedan dan noge, drugi dan i tako, mislim, idu oni njegov drugu teretanu, tako da igra basket, rekao mi je da igrao ragbi juče, tako da je danas ustao sav slomljen i nije mogao da ode u školu jer je potpuno bio u bolovima. Inače, moj glas je još uvek takav kakav je. Jesam ozdravila, da kažem, nemam neke probleme, ali eto, ostao mi je malo nos i malo grlo. Tako da, baš sam se namučila i uvek kada se Vuk razboli, znači njega prođe za 3 dana, a onda prenese meni, a ja se mučim onda 10 dana. Mislim, užas. On je mlad i zdrav i njegov organizam je potpuno drugačiji nego moj, ali evo sad mi je baš glas još gori nego što mi je generalno, inače zato što verovatno mnogo pričam. Inače ovih dana ne pričam puno zato što stvarno i kašljala sam i nos mi je bio zapušen. Ta 4 kila koja sam ja izgubila su bukvalno ništa naspram ono što sam dobila od 2020. a to je da sam došla u Kanadu, mislim bila sam nagojena u Srbiji i onda je počela korona i onda sam ja pre korone u februaru otišla kod nutricionistkinje jedne na Novom Beogradu i ona mi je dala dijetu, izmerila me je, dala mi je dijetu i ja sam za 3 meseca, koliko je korona, da kažem, trajala u jeku, kad su svi ždrali hlebove i pite i pogače i moja svekrva je zaista ekspert za te stvari, gde je ona mesila non stop, pošto smo mi se preselili kod njih do puta za Kanadu, jer smo prodali naš stan, tako da dok su oni ždrali, ja sam bukvalno živela na piletini, povrću, krem siru, hlebu. Ujutru sam jela, znači 2 dvopeka ispečena hleba sa krem sirom, popodne sam jela piletinu sa povrćem i uveče sam jela salatu koju sam sama pravila, koja je sadržala svo živo povrće, pomešano sa malo pavlake i začinjeno. I ja sam tako živela 3 meseca i smršala sam 10 kilograma i došla sam u Kanadu sa nekim normalnim kilogramima, da kažem, nisam bila nagojena. Ja sam ceo život punačka, znači kad sam imala najmanje kilograma, imala sam kad sam se porodila, jer sam u trudnoći dobila tipa 7 kilograma za 9 meseci, jer sam povraćala 9 meseci. Tako da, ja kad sam se porodila i kad mi izašla voda sva ta i kad je Vuk izašao, on je baš bio mali, imao je 2900, a izašao je iz bolnice sa 2750. Tako da sam ja bukvalno izašla sa 60 kilograma, što je za mene malo, jer ja jednostavno
65 je neka moja kilaža, a onda sam prekrdašila, kažem vam, ono, pred koronu, dogurala sam do 80 i onda sam smršala 10 kilograma i tako došla sam u Kanadu s nekim normalnim mojim kilogramima, oko 70-ak, i to bi mi bilo super. Međutim, ja sam ovde jako puno kilograma dobila i stvarno sam se osjećala toliko loše, znači jednostavno više ništa nisam mogla da obučem. Ja imam veliki problem sa stomakom i sve moje stvari su isečene u struku, od pidžama, trenerki i ostalo, znači i onu trenerku koju ne isečem, ja je obučem i čim dođem kući odmah je skidam, ono, ekspresno, zato što mene svaki pritisak na stomaku boli. Imam zakazano sad 17. aprila, idem u bolnicu, tako da će mi ispitati i to, odradit će mi to sve vezano za stomak. Ja sam to sve radila već u Srbiji, tako da znam ja koji su moji problemi, ali eto, nadam se da se nešto nije pogoršalo. Znači, s obzirom da imam tih problema, ja sam rešila da probam, eto, ajde, sad je već ono, ne znam koji april, imam još možda 10-ak dana do pregleda, ali eto, hoću da probam, da vidim da li će nešto promeniti ako ne jedem gluten i ako ne pijem mleko, jer ja moram kafu sa mlekom ujutru, znači ako uzmem neko mleko koje je bez laktoze. Tako da će biti veselo ovih dana. Kad krenem u kupovinu sa Srđanom, mislim da će dobiti ospice i zajedno ćemo svi gledati šta sadrži, šta ne sadrži. Mislim, on mi je to predložio i zaista Srđan je ono muž koga poželjeti samo možete, jer on jednostavno čita, onda mi pošalje linkove, vidi ovo, vidi ovaj probiotik, znači jednostavno toliko se trudi da meni bude bolje i stalno istražuje vezano za moje probleme, jer on tačno zna, niko drugi ne zna do on kakve ja to probleme imam, sa čim se suočavam zaista od porođaja, znači 15 godina, i niko nije u Srbiji mogao da mi reši taj problem. Išla sam privatno u privatnu kliniku kod super stručnjaka koji me na kraju poslao u bolnicu gradsku gde sam ja bez veze provela noć, gde mi ništa nisu ništa mi nisu ni tražili, jer ja sam već kod njega u privatnoj ambulanti sve obavila, tako da ja sam imala sve rezultate, samo što mi našli još kamen u bubregu. Znači, nemojte da idete u bolnicu u Srbiji, jer i ono što niste imali, otkriće vam. Znači, bukvalno, kamen u bubregu, čoveč je otišao na gastro. Ali eto, jednostavno dobijete i ono što niste do tada imali, obavezno dobijete novu dijagnozu kada odete i krenete malo da se interesujete o svom zdravlju. Tako da ja sam kontaktirala i tu moju ambulantu u Beogradu, na Vračaru su bili, zovu se Vuk, da, Poliklinika Vuk, i kako se zove, i tamo je doktor Srećković koji je zaista baš dobar gastroenterolog. Međutim, on je meni na kratko rešio jednom problem i posle toga se vratilo i sve tako išlo, i na svake godinu dana sam imala te preglede i te gastroskopije i sve to sam radila, i eto, ovde sam isto to zakazala pa da vidim šta će oni. Ja zaista nemam neku nadu veliku, zato što, kažem vam, zaista dobri stručnjaci su me pregledali u Srbiji i nisu mogli da mi pomognu. Eto, stalno sam bila na nekim lekovima, evo i sad sam na nekim lekovima vezano za želudac i za creva, ali jednostavno nisu mi pomogli. Pomažu mi u smislu da nemam jake bolove, ali i dalje imam velike probleme koji me sprečavaju u normalnom bitisanju i u normalnom životu. Tako da, probaću. Takođe, ovde kod nas u gradu postoji jedna pekara, znači bukvalno zove se Gluten Free Bakery, zove se Polyfox i to je Gluten Free Bakery. Tako da ću vas odvesti i tamo da vidimo šta imaju od tih gluten free proizvoda
i možda i tamo nađem nešto što će mi biti super i što će moći da mi zameni bukvalno obrok. Tako da, eto, i dalje sam na dijeti, jer zaista bila sam bolesna 10 dana, ništa jela nisam, ali nisam ni smršala. Ostala sam na tih minus 4 kilograma. Baš sam se merila juče i ono kako nisam još smršala, ali dobro. Verovatno će to doći. I kad god oni naručuju nešto, mislim, ono kao Vuk hoće cheat day i onda uglavnom ima cheat day i onda naruči, ne znam, burgere i to. Ja ne naručujem za sebe. Tako da ja sam mnogo nekako, mnogo više pazim, ali on se kreće jako puno i on je mlad, njegov metabolizam je brži i eto, on je skinuo 5 kilograma i na njemu se baš vidi, a ovih mojih 4 kilograma ja vidim, osjećam se lakše i osjećam se bolje. Ali eto, udarila me 10-15 dana prehlada. Ja se zezam sa Srđanom, u filmu nekom sam čula, još kad bi me jedan stomačni virus opalio, eto još 5 kilograma. Znači, koma, vrištali smo od smeha. Mislim, koja glupost, ali bukvalno, žene su takve, stomačni virus da me opali samo da smršam. Tako da, kako se zove, to vam je to. Vidimo se kasnije, eto, pokazat ću vam šta sam uzela za početak. Srđan mi dolazi sutra, tako da ćemo da idemo u hajku na proizvode bez glutena i bez laktoze. Znači, strašno, ne mogu da verujem šta ja radim, ali eto, kad nešto padne na pamet njemu ili meni, mi sve probamo, ne bili neki sebi ne bili nešto dobro uradili za sebe i za svoje zdravlje. Tako da ako imate neke predloge za mene, slobodno mi pišite u komentarima, vrlo rado ću sve proveriti. Ako imate neke sajtove i neke radnje, mada radnje koje postoje u Ontariju možda ne postoje ovde u BC-u, tako da eto, probat ćemo da vidimo šta ima, šta nema. Kažu da ima dosta za ljude koji imaju tih problema, ali eto, vidjet ćemo. Nemam pojma, ja sam samo htela na početku da nađem hleb bez glutena, što znam da ima, mleko bez laktoze, što znam da ima, i neke pršute sam našla bez glutena i neku mortadelu sam našla bez glutena. Eto, vidimo se dalje, šta ću vam pokazivati vezano za tu vrstu ishrane. Ćao! Evo ljudi, ovdje mogu da vam pokažem hleb koji sam uzela. Gdje piše gluten free, evo. Aha, ovdje piše gluten free. Tako da sada jedem taj hleb bez glutena. Također sam našla ove krekere koje mi inače volimo na njih da stavimo nešto i da jednostavno grickamo kad gledamo neki film. Tako da, evo, našla sam i to bez glutena. Nisam još otvorila zato što, mislim, ne jedem to. To kad Srđan dođe jedino jedem. Tako da, eto, vidjet ćemo kako će to biti. Nisam našla ništa slatko koje nema ni gluten, ni kako se zove, laktozu, jer ja jednostavno moram nešto, bar malo, nešto slatko da pojedem u toku dana. Mislim, i ne moram sada, kad sam na dijeti, jela sam samo voće, ali eto, uglavnom borovnice i maline ja obožavam da jedem, tako da to mi je dovoljno što se tiče tog nekog slatkiša, da kažem. Također, ono što sam našla, to je znači ovo mleko koje je bez laktoze, bez laktoze, i sad umjesto njega, umjesto običnog mleka, to stavljam u kafu. Jedino mi je krivo što ne mogu da pijem ovaj jogurt, ali šta ćeš. Ovo još nisam proverila,
Ovo je margarin koji Vuk obožava, koji je kao puter i zove se I can't believe it's not butter i stvarno predobar je i ja mislim da nema laktozu, ali eto, to ću još proveriti. Ono što sam našla i što vi možete isto kao zdravu neku stvar da koristite, to je ova mortadela, piše gluten free i piše 50% less fat than our regular mortadela. Tako da to sam uzela. Uzela sam 2 ta pakovanja, eto, da bih imala nešto da stavim na tost. I našla sam, kao što sam vam rekla, ovu pršutu, evo ga, koja je isto piše gluten free. Tako da, eto, ne znam šta bih vam rekla, jako sam nezadovoljna cenama, zato što recimo hleb košta $8. Mislim, inače normalan hleb košta $1,50, ali ovaj košta $7-8. Ali eto, ajde. Probat ćemo pa ćemo da vidimo da li utiče to. Spremila sam ovdje junetinu, posle ću da spremam gulaš. Eto. Evo ljudi, obećala sam vam, došla sam u tu radnju i vidite, znači sve je u principu gluten free, znači ima za waffle, za banana bread, to su u stvari smese da se pravi. Međutim, to mi nije bilo interesantno, htjela sam da vidim da li imaju nešto gotovo. Ovo su neki začini, očigledno. Preslatka je radnja, ali, toliko je skupo da sam ja na kasi doživjela mini nervni slom. Stvarno, kupila sam da probam i mislim da sam kupila sad i nikad više. Upravo ove stvarčice. To su neki hlebići koje sam uzela i ovdje je bila fokača i baš sam htjela da probam. Rekli su mi da je napravljeno od pirinčanog brašna. Tako da uzela sam da probam i 2 kesice hlebova. Mislim, ajde da kažem, trajaće, meni će trajati sigurno nedelju dana. Sam platila $40. Verovali vi ili ne, šlog me strefio. Ali dobro, u suštini sam zaista htjela da probam i evo ja sad u njoj objašnjavam šta ja hoću i šta ja želim, pošto ovdje ima dosta stvari koje sadrže sir, a ja neću ni mlečne proizvode da jedem, tako da ovdje ima već spremljeno, tako da ali uglavnom su slatkiši tu spremljeni, mene stvarno to nešto nije interesovalo, tako da mislila sam da imaju peciva, iskreno, neke vrste peciva koje se meni će se dopasti, ali uglavnom ne. Eto, ovdje ljudi dođu da popiju kafu i da pojedu kolač. To su ljudi koji jednostavno su ili alergični na gluten ili ga ne jedu. Tako da ovo je radnja koja je zaista blizu naše kuće, ali eto, zaista je stvarno skupo, bar ono što sam ja uzela. Tako da vidjet ćemo. Anything else for you? That's it. $39.90.